sedneš, ne izgubilo se. Nisu ti, brale, već. Vidi jednu stvar, vidiš ovih 5 mjeseci, kako sam ja s tobom ovdje u vezi. Ono što si imala, nisi ti sa mnom nikad bila u vezi. Ovdje 5 mjeseci, kako nisam bila ovdje 5. Ne, ja sam ovdje samo bio da ti ne bi patila, razumiješ, za svojim bivšim vezama, razumiješ? Zašto ne razumiješ? Pa, za to što mi se... A ko to kaže? Pa, ja, ti si mi sad to rekao. A ko to kaže? Jer si tad bila sve sa mnom, nisi sreća. To si mi ti rekao. Ja sam pokušao ovo sreći s tobom, samo ne može da se bude sreći. Ti si čovjek koji donosi nesreću. Ti samo nesreću donosiš. Ti si meni ovdje donao nesreću. Samo nesreću sam mi donao. Nesreću, bol, plakanje, da budem u nervnom rastrojstvu. Idu po iz mene sve najgore, sve najlošije. Da se srozam, da budem nervozna, da budem katastrofa. Evo ja se sklonim, da budem, ti nikad bolje nisi izgledala. Da budem, ne, ja sam nikada gora nisam izgledala u svom životu. Eto, za mene ovo najgore moguće izdanje, zahvaljujući tebi. Zato što si se postala u jedinom čoveku. Jedini čovjek koji mi je želao zlo si ti. Jedini čovjek koji mi je želao. Jedini čovjek koji sam znala će mi izaći na nos si ti. Jedini čovjek koji te voleo. Nikada u životu. Hoćeš me pustiti sad da ti kažem rečenicu zadnje, završavam više razgovor s tobom za život. Ne znaš kako se voli, ne znaš kako se voli. Jedini čovjek koji te voleo. Ne znaš kako se voli. I ostavio sve zbog tebe. Nikoga ti nisi ostavio. Sve ostavio. Udalo jedna, pa onda mislila sam ostavila svoje dete zbog ulaska ovdje. Sve ostavio. Niti si ostavio decu, prva stvar. Onda je on Janjuš ovdje ostavio ženu i decu bi šurijaliti. Onda si ovdje Zorica ostavila svoje sinove, mi će ostaviti Hjerkoru, ja ostavila... Ja sam to ostavio. Znači, nemoj da potencirate više na tome da si ti ostavio ženu i decu. I porodicu, i posao, i sve ostavio da šu ovdje da budem s tobom. Treća stvar, nikoga ti nisi ostavio, verujem, nego si držao na leru, i na gas, i na nezotinu ja čemu. Nikoga ostavio nisi. Nikoga ostavio nisi. Gdje moram da lažem, da tebe ne bi kanalio, da bi zašto bi ti lagao? Za sve što si radila zašto? Na polju. Zašto? Što se uzeo čovjek slao tortu? Ko te treba da šalješ tortu? Za sve ja što, što si radila treba. Na polju. Ti bi odgovarala, pa ti si... Malo te ponela te realitima. Ne, mene nije, nego je tebe. Mene nije ponela ništa. Ti si najgora žena koju sam ja upoznao, koja ne cijenim. Ti najgori muškarac u životu. Jedan jedini moj kjesnik ceniš. Ništa nisi uradio. Ništa nisam uradio. Došlo si ovdje mi napraviš katastrofu. Šta si ti učinio ovdje dobro? Ne razumem. Da me gledaju moji kako se ja raspadam ovdje. Ja ne bih poželjala ovo nijednoj čerki koju imam u životu da je neko dođe da se pojavi. Najviše nasmije. Znači ne bih, ti se danas upiš od sve. Gdje se smijela juče? Da, sa mnom. Ti kad gosti sa mnom ti uživaš. Ne, ja ne uživam uopšte. Verujem, ja sam nesrećna i patim. Aha, onda se skloniš od mene. Izuzetno nesrećna. Pošto ti rekao da si došao. Ne, ti si bila srećna, pa sam te ja ne sreće. Šta ćeš ti radiš? Šta ćeš ti? Ti si mene u nesreći kako sam te upoznala. Prvog dana upoznavanja ja sam unesrećena s tobom. Od kako sam ti kročila u život. Šta si onda radila? Kako sam kročila u život. Šta si onda radila sam? Evo sad sam tek shvatila da sam ja u stvari bila jedna u stvari nesrećna žena. Da, onda se skloniš. Koja je mislila da je srećna. Koja je mislila da je srećna, u stvari je izuzetno nesrećna. Normalno, zbog svoje zli namere, ne, zbog zli misli. Ne, ja nikad, i, prvo, ja nikad nisam imala nikakve zle namere, nikome nažao, nisam ništa učinila, nikomu nisam pobila familiju, niti sam nešto ukrala, niti sam nešto uradila, ne znam ti nija šta, niti sam nekom upropastila život, kakav, ne znam ti nija šta, znači ništa loše u mom društvu, ako mogu bude prijatno, lepo, ako mu je lepo. Znači, da je neko loše, ne bi dolazio, ne bi se vidio sam. Ako je sve to toliko crno, toliko loše, toliko tragično i toliko sve ostalo, ne, neću da ostavim na miru. Sad sam ovdje u realitiju, sad ću tek da isteram. To što ti mislio da si mene ovdje srozo, pokopo, da mene ućutiš, da si ja ovdje, ne znam, mensur. Da ja ovdje budem... Mensur. Da meni bude ovdje loše, da meni bude ovdje katastrofa, da je ovdje moj, ja bre ovdje nisam suzu pustila dok se nisi ti počeo ovdje da s tobom da imam rasprave. Dobro, šta si mi sve izgovorio, mene, žena, sve izreko. Ja sam te molio sve... prije 3 mjeseca, sam te molio se, da ljudi se skloniš. Ne deri se, skloni se od mene. Ne deri se, ljudi spavaju, ne deri se. Ti se ovo 10. put te molim da se skloniš od mene, žena, čuješ što ti kaže. Ti čuješ sebe što pričaš. Kreni se tamo, idi mići ti, lijepo rekao, pusti čoveka na miru, sklon se od njega, uradi to i sve će ti procvjetao. Šta je problem? Procvjetat će mi tek kad izađem odavde, ta će mi procvjetati. Ta će tek da ti procvjetao. Tako će mi procvjetati, tako ja hoće. Kloniš se od mene, odavde, pustiš mene mog znači života, top. Ja ću, s kim ću, ja ću, ne pitam te, niđe ideš, ni s kim ideš, ni s kim se, šta radiš, sklon se samo od mene, tu problem neki. Usrala si mi se u život. Usri se ti meni u život. Hvala ti, nisi mi ništa loše uradio. Usri ti meni u život.
Ti se meni i radio mi sve loše. I ja sve to prihvatam. Ako mogu nekako, evo ti mi reci šta da uradim da to nadoknadim u bilo kom smislu, ne pričam ja, nemoj se odmah kačiš za to materijalno i za to ko je idiot, nego šta god želiš, evo ja da uradim. Samo se skloni od mene. Razumiješ, počeo sam da te mrzim, a ne želim to. Ja ću ti pomoći da me zamrziš do kraja. Dobro, zamrzet ću te, evo odmah, sad samo mi reci šta da uradim. A me zamrziš, ali me nikad nisi ni volao. Dobro, samo mi reci šta da uradim, evo, šta hoćeš, šta želiš da uradim. Ja sve to da ispunim što mogu. Što ćeš se, uzmem da se roknem što je to bilo, šta imaš neki... Ne, ja treba da se roknem, vrlo. Kada ti si trebala se rokneš pre nego sam ja ovdje ušao, tad si trebala se roknem. Ja trebala se roknem pre nego što ću to poznati, uopšte popiti kafu s tobom, tad si trebala se roknem. Da. Ne, tad ti jedica bio dobro. Tad si trebala, nikad mi nisi bio dobro, ne. Pa onda si me lagala. Tad sam trebala se roknem pištoljem u glavu. Onda si me lagala. Ali ne mogu, imam Jovana, pa aj neću pričati takve stvari na TV-u. Onda si me lagala. Ako mi kažeš šta ćeš da uradim, evo ako ćeš da se sklonim, hoćeš, ne znam što ćeš na silu da budem s tobom, neću da budem ženo. Napravila si od nečega što je prelijepo, u što sam ja sanjao, maštao, za če sam živeo, za čega sam bio sve spreman da promijenim, ti si mi život promijenila, ti to dobro znaš. Kako lažeš, kako lažeš nafilovano, koga filo što, jebate, ja ne mogu da veram. Nisam čula u životu svom, ovoliko laži na jedno mjesto. Prodao sam i veru i večeru. Ovoliko laži na jedno mjesto. I Ramazane, i bogove, i sve sam prodao tebe, te razumiješ? Jao, jesi, da, sigurno, ajde. I oce i majko i sestra, kako da ne, jeste, jeste. Ponizio se, ispišala si mi se po glavi. Ti si ispišao po meni, ti si ispišao po meni. Izvini, Tara. I tad ti je bilo sve super. Ti po meni si ispišao. I tad ti je bilo sve super. I evo sad reći opet, na kraju svega toga reći šta hoćeš da uradi. Reci šta želiš da uradi. Ja ću da uradi. Bila je velika borba. U 2,5 godine se borila da me oteraš od sebe. Evo, oterala si me, draga. Ali nije moglo dok se nisi medijski ispromovisao. To nije moglo. To baš mi je trebalo. A to nije moglo. Baš mi je ovakva medijska promocija. To nije moglo. Pa znala sam što će me sačeka. Pa da. Od uspešnog sportista. Od filmog roditelja. Jeste, jeste. Odličnog sina. Jeste, jeste. Sam napravio ološa od sebe medijski. Da. To mi je promocija. Hvala ti na toj promociji. Hvala tebi što sam se ispromovisala ja s tobom. Nisi sa mnom. Samo nisi, nego prije mene u dvojici pa i u trojici. Ne, meni niko ništa nije zamerio. Ja sam izašla u dvojke, bilo je sve super. Otišla sam čak i u Sarajevo da bi me žena na ulici spopale. Ja, draga, ružnu riječ nisam dobila, uputila. Pa nisi ništa ružno uradila. Ništa ružno, sve je bilo. Kako ti mi toliko se istra u Zadruzi 2. Nisi ništa ložno. Toliko si mi se... Isrozi se ovdje i popišu po Zadruzi 2. Znači da ne znam što. Ti mene ne slušaš. Ti za mene si uradila ružne stvari. Ja sam ti ih oprostio, nisam ti ih pomenuo. Razumiješ? Onda sam se uhvatila oženjenog čovjeka da budem kurva nekome. Ne, ja nisam oženjen. Ne, ja nisam oženjen, a ti si udata. Kurva. Da budem ljubavnica oženjenom čovjeku na javnoj televiziji. Ej, bre, da budem kurva. Ti imaš ti žena ti... Pa i da sam tu sramota što sam bila i napolju. To je još veća sramota što sam bila napolju. Što sam pristala drugo što budem bilo šta u životu. I onda na sve to što dođem na televiziju, da javno, a pritom od spolja kažu da oni se razviju žena ga čeka i sve ostalo. Koga ti lažeš, bre? Koga ti, bre, lažeš, bre? Jedina koga lažeš, bre? A boli me, bre, kurac, za tvoju ljubav. Sam se uriješio što će me Bog kazniti za to, a za tebe. Zabole me, kurac. Zabole me korac. Ja ti želim ti da goriš u paklu i gore ćeš na kraju. Zli koč. Gore ćeš u paklu. Gore ćeš. Goriš u paklu. Gori u paklu. Ja tebe ne želim. Gori u paklu, zli koč. Ja tebe ne želim. Su mi govorili da mi zlo ulazi u život. Ja sam rekla, ma ne, ne vero. Svi su bili u pravu. Svi su bili u pravu. Da je ušlo, da je ušlo, da mi je ušlo zlo u život. Mi je ušlo zlo u život. I ti jesi zlo. Evo ja ti kažem, recimo šta da učinim, izaberi. Ako mogu šta da popravim, ja sam tu. Samo se skloni da jednostavno nema više ono, ko mrtav konjica. Svojim lažurijama si iscijedila sve iz mene.
ako mogu da vratim vrijeme, nikad u životu ne bi bilo s tobom. Nikada. Nikada. Sam toga svjestan. Ja bi opet bio s tobom. Nikada u životu ne bi s tobom. To je razlika između nikada. Mene i tebe. Ja bi opet... da lažeš folirantu. Ja. Nikad, ja. Bio bi naravno da jebeš u stanu i u podanu. Nikad. To bi bio da. Da, da, ako što da, ako da ne. Nego kad voliš nekog, ti voliš, ti prođeš s njim. Ti ne, ne, pa te naravno, spakuješ se u dan, u vikenturu. Vikenturu, da, da, vikenturu. Viš, ja kad sam voleo, ja sam došao, spakuo se i došao ovdje kod tebe. Da, da. A da se kurvi ne bi znalo kako je pravo stanje. Viš, da, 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 da. Vidiš kako se znalo. Aha, viš, to je, pa to te, nije se znalo. Pred 10 miliona ljudi sam javno došao da vidiš, da ti pokažem da ne laže. Pa ne ide ti, mislim da ti se baš ne poklapa. Da, meni se poklapa. Poklapa, ja da sam teo da ostanem tamo, ja bi ostao poklapa tamo. Poklapa ti se uopšte isti. Kako da ne. Ti se po svemu tome posrala i ja prihvatam. Ako mogu kako što, bilo što želiš da uradim, da više neću biti to, kako ne pada mi na... Sve si ubijela ono, i zadnji onaj delić što sam mislio da može ubijela si ga, šta ću. Sve si mogu. Sve si mogu. Ali što meni? Čovjek koji ti nikad, nažal, nije pomislio kako da ti uradi. Ne tebi, nego nikom oko sebe. Ni mravu, ni najmanje. Da, da. E to je razlika. Nego koji treba da bude tu, nikad nije ni bio tu. Da. Nego zbrisao kao pičkica za Novi Pazar. Idi sam, pičko raspala. Bolje da sam umrla nego što sam s tobom bilo što imala u životu. Jebo mi pas, a ne vezu to mi za nauku. Kad se zgovnima. Ima što uradiš. Sad ću ja tebe da platiti u školu. Mogu. Daj mi upaljač, Jola. Da se ispišam miserom po tebi. Sad ću budem najveći izdajnik. E, sad ćeš da vidiš. E, pa dosta mi više. 39 dana. E, pa i 39 dana, kad sam izdržala 2,5 godine i 39 dana. Ništa.